Dobrodošli na mesto gde se energija i akcija spajaju u tvoju ličnu transformaciju. Ja sam Lila Jovanović, coach, NLP i PCM trener, hipnoterapeut i psiholog, a ti si ovde da oslobodiš svoj pun potencijal. Ako ste spremni da sagledate sebe iz novih uglova, oslobodite se blokada i zakoračite u moćnu verziju sebe, na pravom ste mestu. Ako si žena koja osjeća da je vreme da krene ka životu kakav zaslužuje, odlučila si da ostaviš iza sebe sve što te koči, ma koliko to sada nemoguće zvučalo, i želiš da pronađeš svoju unutrašnju snagu, da to postigneš, ovaj kanal je baš za tebe. Ja sam Lila Jovanović, NLP trener, coach, hipnoterapeut i psiholog. A usto sam i mama 4 dece i žena koja živi svoju potpunu slobodu i živim svoju svrhu. Ali nije bilo uvek tako, nije bilo uvek sjajno kao što je sada. Kao dete često sam slušala da nešto nije za mene, da ne mogu, da sam previše, da se uklopim u njihove kalupe. Podsmevali su mi se kada sam sanjala velike snove. Savetovali su me za moje dobro, ali to je bilo njihovo dobro, ne moje dobro. Nije bilo u skladu sa mnom. To je bio put koji je neko drugi odabrao. I uvek sam imala taj unutrašnji glas u sebi da mogu više, da nisam previše, njima sam bila previše. I kada sam počela da slušam sebe i svoju autentičnost, počela sam da živim život u skladu sa sobom i svojom svrhom. Izgradila sam porodicu, stabilnu i karijeru po svojoj meri. I ovaj kanal je mesto za sve vas koji osjećate da vas nešto sputava. Ovdje ću podeliti praktične alate i savete za prevazilaženje svih tih unutrašnjih blokada i glasova koji vas koče. I imat ćemo duboka pitanja koja će vas pokrenuti na akciju i čućete moju ličnu priču. Jer ako sam mogla ja, možeš i ti, i verujem u tebe. Klikni na subscribe i jedva čekam da uđemo zajedno u neku novu tvoju priču. Radujem ti se. Tvoj tvoja moć, tvoj novi početak. Ajde da stvaramo promenu.